Ništa ti ja ne verujem. Tako zavoditi mlade momke, meni je to zaista ovaj, negde strano i to sam negde nekako morala da opravdam. I to mi je bio izazov i možda najteži deo glumačkog zadatka. Zato što nisam mogla to da poverujem da ona ide za tako mladim momcima i da tu negde da ima strast ka tome i da je to, mogu da kažem, da je to pali na neki način. Meni to je sve bilo jako čudno i baš sam rekla Milutinu, joj, pa ja ne znam kako ćemo to da napravimo, da izgleda realno. Tako da joj, još nisam videla film, ali nadam se da smo uspeli u tom. Što će to da bude s nama ako i ovo pustimo da prođe? Rešavaj ti svoje posla. Ti dobro znaš da i ja umem da se svetim.